žabo jednu. Ovako aljkav ugovor nikad nisam vidio. Pa jeste, ja sam odmah hteo da ga... Čovjek je u pravu. Slušaj, možda zavlačiš filmadžije, slikare, ali mi rokere ne diraj. Kakva je to za jebancija? Pa šta da radim? Samo to što je tražio. Vrati ga korenima. I da to stanje ispraviš. Imaš tačno... Nemaš.